Gdje ste ljudi? Šta radite? Pozdrav iz najsunčanijeg jepeka na Dorćolu, vidi kakav bleja na suncu. Malo da uzmem fotosinteze pre nego što krenem u današnji dan, u današnje pobede. I po glavi pečem jednu gotivnu priču koju želim već dugo da vam ispričam. Mislim da je danas došlo vreme za to i mislim da mnogima može da pomogne da budu srećni, da budu uspešni, da budu ispunjeni. Meni je dosta pomogla. Nisam je tako davno shvatio, nažalost, ali opet, ja uvek kažem da je na vreme. Ne kažem nikada da je prekasno i to preporučujem i vama. A u svakom slučaju to što ja mogu da podelim neko od iskustava sa vama će da smanji tu verovatnoću da vi u nečemu zakasnite. Tako da, uživajte u današnjem danu, prilagodite ovu priču sebi, izvucite iz nje najbolje što možete. Ajmo, mali šaupade. Koliko je danas česta pojava da srećeš depresivne, tužne ljude, nisu ispunjeni, ne vole svoj posao. Pitaš ga kako je, on kaže kako mora, kako drugi kažu, bit će bolje. Ej, brate, jedan jedini život i ti ono puštaš u kontinuitetu da ti bude tako, ali opet ono, nisu ljudi toliko krivi, nivo svesti još uvek nije na tom nivou da ti možeš da predvidiš sada, kada se svet tako brzo menja, da predvidiš kako će tvoj život da izgleda, za razliku od starijih vremena, kad je to bilo prilično predvidivo i nije se tako brzo menjalo. Tako da ono, ne možemo totalno da okrivimo ljude, ali shvatamo da ljudi dolaze u te neke uloge, da rade poslove koje ne vole, da rade stvari koje ne vole, da veoma često žale za propuštenim i za sebe, kao što nisam učio, što nisam menjao posao, što nisam radio, i sve to doprinosi da ne budeš srećan, sve to doprinosi tome da recimo jednog dana ono, vaspitavaš svoju decu na način da dođeš kući, sedneš, gledaš TV i kaš, šta me sad drgaš, ja radim ceo dan. E, u tim stvarima mogu možda malo da vam pomognem. Sad ćemo prvo da pričamo o tome gde je osnova tog problema. Kakva se radnja otvorila u prvom timu, bata iz akvarijuma mu ga sređiva. Vidi ovo, ima gume, ima, brate, proteini, ima sve. Vidi ga Dorijan, kakav je, brate, mrga, mogli su boji da ga stave, ima izolat, ima sve. I kakva je priča, brate, s ovim? Šta, dođeš ovde, kupiš, o, ima na netu? Dođete na Dorćol ili na Vračar u prvi tim, ili dođete na v1shop.rs. Yeah, boj! Gled sad ovo, da ispišemo ovo. Capa! Opala! U kom grbu leži zec? Vidi sad ovo, šta sam ja shvatio to? Opala! E, vidite grafikon koji sam nacrtao i u tom grmu leži maleni zekonja. U čemu je fora? Vidite ovo, ja sam ovdje pretpostavio da ćemo mi kao da živimo 90 godina. To dakle nije istina, već je istina da je nešto ispod 80, realno. Ali ajde, računamo da će ova generacija stvarno da ispliva malo duže. I u čemu je tu fora? Vidite kako izgleda ta vremenska linija. Gdje ćeš, mada? Gdje ćeš da ideš? Kako izgleda ova vremenska linija? Dakle, od 0 do nekih 20, to ti je period učenja. Tu učiš šta je život, učiš da hodaš, učiš da se ponašaš i tako dalje. I od 20. do otprilike 65. treba da radiš. E, šta se ovde događa? Ovo je jedna jako zanimljiva stvar gde ti treba da izabereš koji ćeš faks da studiraš, šta ćeš u životu da radiš ako već ne studiraš i ti onda ovde kreneš da radiš. I onda kreće taj period rada koji je recimo od 20. do 65. godine i šta su nas učili, gde je taj koren? Radi vredno, zaslužit ćeš, ko radi ne boj se gladi i tako dalje. Znaš ono, moraš vredno da radiš, moraš da hasluješ u ovom periodu, inače će život da ti propadne. I onda kad završiš taj period i ono, ne dižeš glavu, ne znaš gde se nalaziš, pritom, ovde si odabrao nešto za što nemaš dovoljno svesti, nemaš dovoljno veština, nemaš dovoljno informacija, ceo ovaj period, a to je u stvari ceo život, dakle to je ono svesno i to je ono kada se stvari stvarno događaju, to provedeš radeći, ne možeš da izroniš, nemaš vremena, mora da se zarade pare, mora sve, a u stvari ovo ti je najlepše vreme života i ukoliko se ne usmeriš dobro, onda ovo kada kao treba da uživaš. To je možda nekada važilo kad smo mi bili komunistička zemlja, pa kao eto nešto ti je garantovano, kad upišeš ti taj faks, uzmeš taj posao, nešto ti je garantovano ovde. I tako sada one švapske babe i dede uzmu kampera i putuju kao po Evropi. Ali to u stvari nije tako najlepši deo života kad pogledaš kako se osjećaš, kako izgledaš, koliko prilika imaš, koliko ljudi imaš u svom životu, nego se to nalazi ovde. Dakle, mi smo malo sada u zamci te neke stare priče koju možemo da osvestimo što ranije i
da shvatimo kako treba da provodimo ovaj glavni deo života, ali i kakve izbore treba da pravimo i da ovo u suštini nije mesto kada jedino možemo da napravimo izbor koji će da nas vozi svo ovo dalje vreme, nego jednostavno možemo da popričamo sad ovu priču pa da se vozimo na neki drugi način. Valja mi ovo prebaciti na Vračar. Sve to čeka da se ponese. Ja ne znam kako da krljem sve ove kutijetine. Teško ću to odjedno. Opa, da li neko gledao Pepeljugu sa onim mišem koji je onako ono zrno kukuruza posljednje za griz zubom? Ne znam da li mogu da dotim ovo posljednje zrno, ali okej, okay, sam cool. Ljudi, pre nego što nastavimo sa ovim danom i pogotovo sa ovom gotivnom pričom, želim da vas podsjetim da sam u videu o proteinima. Sećate se ovog videa kad je bio giveaway na kraju, rekao da ću sad često da pravim giveaway-eve sa svojim ili sebi bliskim brendovima, da će stalno nešto se deli. Tako da, eto, što se to giveaway-a tiče, izolat proteina i hit BCA, to je dakle bilo na Instagramu, to je na Instagramu, a sad pravimo giveaway ovde i šta je fora s ovim? Ne treba apsolutno ništa da uradite da bi učestvovali, osim da ostavite što gotivniji komentar dole. Dakle, nikog ne treba da pratiš, nigde ne treba da ideš, ništa ne treba radiš, što gotivniji komentar. I ja ću u sledećem vlogu za ovaj giveaway da nagradim dvoje Superhuman Notesom i olovčicom gotivnom. Tako da, eto, to je neki mali znak pažnje, nekad će da budu malo vredniji, nekad malo manje vredniji, a nekad najvredniji giveaway-evi burazeru, tako da, učestvuj sa što gotivnim komentarom i gledaj sledeći vlog, kad ću jedan deo isto ovako da izdvojim i da ispričam ko je to svoje, ko je to izabran, ko je to moj brat od tetke koja kao ostavio najgotivniji komentar. Pričao sam vam o Smart Coachu, znate da je to platforma za online saradnju, ali evo ga headquarters ovde, ovaj deo sale sam sredio za to i naravno nije još gotovo, sad će to da se sredi, bude cakum pakum i ovde ću da stavim jedno ogledalce, dakle metar puta metar i po, treba sad da javim staklorescu iz kraja safetu. Teška priča, teška. Sljedeći auto imaće gepek, brate, gepek da mogu slona da nosim. To je vrlo značajna stvar. E sad malo nastavka priče o one vremenskoj liniji. Dakle, bili vi toga svjesni ili ne, ona je u sve nas usađena jako, zato što negde su to etape, tako je postavljena i škola i sve je to urađeno po starom sistemu. Dokaz da je to stari sistem je što sada 15-godišnjaci preko TikToka i ostalih platformi postaju milioneri, što matorci postaju youtuberi i tako dalje. Tako da to se sve poremetilo i što pre mi izađemo iz tih okova, iz tih okvira, to ćemo pre biti sposobni da donesemo neke odluke koje su dobre za nas. Ja sam to svestio i postao youtuber s 35 godina, što onako po meni donelo mi je mnogo, ima dosta smisla, to uopšte nije nešto ni prilagođeno mojim godinama, ali recimo da pre nego što sam krenuo s tom pričom, bi lako moglo da mi se desi da tako nešto pomislim i srećan sam što sam se oslobodio velikog dela tih okova. I u celoj toj priči, te vremenske linije, sve je napravljeno da ne budeš srećan jednog dana, zato što veći deo, onaj kvalitetni deo života, provodiš radeći sve vreme kao crnac. To ne treba da izgleda tako. Po meni, ne treba da radiš toliko jako, nego treba da radiš pametno. Treba da radiš pre svega ono što ima veze sa tvojom suštinom. Naravno, mnogi sad kažu kako ću kad nemam vremena, ustajem u 5 ujutru, imam 3 dece, imam ovo, imam ono. Da, ali trenutna tvoja situacija gde sada živiš da bi radio nije dobra ni za tebe, ni za tvoju porodicu. Prvo što ćeš kraće da traješ, drugo što ćeš da budeš namćar, treće što nećeš uspeti da obezbediš sve što hoćeš i uvek će neko drugi da ti bude kriv, uvek ćeš da hejtuješ. Umesto toga, u jednom trenutku osvestiš priču i pre svega kreneš da se baviš nečim što ti ima suštine. Naprimer, meni je u jednom trenutku kad sam osvestio da ta ekonomija koju sam završio sigurno nije zanimanje koje želim da se bavim, meni je ona ideja bila otvorit ću bistoro, otvorit ću neki kafić i na svoj eto šmek i malo šarma, ja ću uspeti da zaradim sebi tu neku lovu. Sad dala ću da raspolažem sa 150, 1000 i po 5000 evra u jedinici vremena, nisam to znao, ali opet sam bio u fazonu bolje da provodim neko srećno vreme kroz svoj život, nasmejano, nego da budem u fazonu, ono, sve vreme nešto radim što ne volim, zgrčen vamo tamo. Tako da, ono, to je sigurno prvi savjet. Neko ima
sat vremena dnevno, neko ima 5 sati dnevno da se bavi nečim što mu ima smisla, ali počni juče. Ili ako nisi već počeo juče, počni danas. To je osnov. Drugo, ako imaš nekoga da ga usmeriš, nekoga na koga utičeš, odmah utiči na njega tako da radi ono što voli. Jer život je u stvari dosta jedna kratka priča. Evo, ja sad mogu da napravim neku perspektivu prethodnog perioda do 36. godine. Ja već vidim da su pojedini ljudi bili totalno nesvesni i neodgovorni prema svojim željama. Naprimer, htjeli su da putuju, da imaju vremena, da budu slobodni ljudi, ali su upisali pravni fakultet zašto, nemaju pojma, i onda su proveli, eto, sve godine do sada u odelu, u kancelariji, učeći, i znate šta se sad desilo s 35? Sad konačno postaju samostalni advokati koji mogu lepo da rade 12 sati dnevno i da fino zarade, onako, nije to sad neko ludilo lova, ali nije ni ludilo život, brate, nego je jednostavno ono, kod većine, samo nešto što je prisutno sve vreme i što je kao sredstvo za nešto drugo, za što nemaš vremena, nemaš uslova i tako dalje. Osnova je, dakle, provoditi vreme u onome što želiš da radiš, što ti ima smisla, što ti je gotivno, i čak i ako to u početku ne izgleda će da donosi toliko love i toliko ispunjenosti, to je ono što ti voliš. I to onda kad krene te ispunjava i kreneš stvarno da budeš dobar u tome, a moje mišljenje je da samo možeš da budeš izuzetan u onome što te izuzetno zanima. Tako da kad se to sve složi, onda je to prava priča. Ovde smo dovezli svoje lične bagerze da nam prokopaju sve, zato što je ovde ideja da produžimo baštu. Dakle, ovde će da bude jedno tri ono mesta za lazy bagove, za separe i to. I onda ko neće ovde, kome tu nije dovoljno lepo, može da se premesti dole, da uživa, da se sunča i tako dalje. Milina jedna. Pa ja, to bre, vato, bs. Moja stvar. Neko gluvo doba, brate, spava mi se, posivelo je nebo, a burpi osjeća sve ženke ovog grada i sve vreme mi beži. Prvi put sam krenuo da razmišljam da dobije čovjek povoda. Zamislite to, koja sramota, posle 8 godina povoda, cijeli, se stidiš, samo mi objasni to, da li se stidiš svog ponašanja? Izgleda ne, ali mu je žao što se ja ljutim na njega. Ljudi, idem sad dole da istreniram, stigli smo do kraja ovog videa, ne želim da ga produžavam, iako je vlog u pitanju, želim samo da vam kažem da razmislite o onome što smo pričali i da posetite v1shop.rs, zato što je to mesto gde sam ja odabrao neke gotivne stvari. Uvijek možeš da nađeš nešto dobro za sebe, uvijek možeš da nađeš nešto dobro za poklon i, znaš, ono kad kreneš u kupovinu ne znaš šta ćeš, ali svašta gotivno nađeš, to ti je to mesto. Ajde, pozdravljam vas, vidimo se ovih dana, spremam vam još onih videa o najboljim vežbama za ove i one delove tela, kao i mnoge druge stvari, tako da binđujte malo po kanalu i vidimo se uskoro. Ćao se!